Dobar dan. Danas ćemo da radimo ravnicu. Znači, prednji udarac. Kako raditi pravilno round kick? Najbitnije je da budete razgibani. Znači, da ste jednostavno razgibani. Znači, to vam je najbitnije. Morate biti dobro rastegnuti, fleksibilni. Znači, fleksibilni. Kako izvesti pravilno round kick? Jako je bitno kada udaramo noga na kojoj stojimo, odnosno stopalo je okrenuto skoro pa suprotno od protivnika, znači taj rad. Znači, skoro, znači, ili ovako. Prednja noga, znači, diže se koljeno. Znači, koljeno. Noga na kojoj stojimo može biti na peti, a i ne mora, može biti i podignut. Ovaj potez je jako dobar u uklanjanju gada kada ste s protivnikom kad se borite. Znači, sklonite mu gard i prednjemo ga sjednu glavu. Znači, mu izvedo ovo. Znači, jako dobar udarac. Brz. Direktan. Znači, ruke su u gardu protivnika. Znači, stanemo ruke s lica, znači, ubaramo. Znači, to bi bilo to.